Tomislav Nikolić odmah posle inauguracije kreće u prvu zvaničnu posetu, ovaj put kao predsednik Srbije, putuje u Brisel kako bi se zvaničnicima Evropske unije razjasnio mnoge dileme. Očekujem da saznam konačno ono što nikada niko u Srbiji nije čuo. Moguće da je neko čuo u takvim razgovorima kakve ću ja imati u Briselu. Da li Evropska unija insistira na tome da Srbija prihvati nezavisnost Kosova i Metohije da bi bio nastavljen put ka Evropskoj uniji? Mi smo dobili status kandidata, mi očekujemo s pravom da na jesen otpočnu i pregovori, da vidim da li postoje neki dodatni uslovi. Nikolić dodaje da očekuje otvorene razgovore za koje osim pitanja spremio i odgovore. Pošto će od mene tražiti otvorene odgovore na mnoga pitanja, pa možda i na ova koja vi danas pokrećete, ali zato očekujem i otvorene odgovore na pitanja koje ću ja da pokrenem. Mislim da odnos sa Evropskom unijom nije jednosmerni odnos, nije jednosmerna ulica. Ne idem ja u Brisel da bih dobio naloge, komande ili packe, kako već mediji govore. Svestan je da će njegove izjave u Vukovaru i Srebrenici biti tema razgovora. Obe tvrdi, istrgnute su iz konteksta. Ona u Vukovaru već je razjašnjena s ambasadorom Hrvatske, a što se tiče njegovog odnosa prema Srebrenici, Nikolić se poziva na deklaraciju Skupštine Srbije, u čijem se naslovu ne osuđuje genocid, već zločin u Srebrenici. Tako da je moj odnos prema Srebrenici potpuno jasan. To je mesto na kome su pripadnici mog naroda počinili strašne zločine i ja to nikada neću da opravdam, ali ono što nije učinila Narodna skupština Republike Srbije, a pretpostavljam da je imala u vidu i pravne posledice, kvalifikacije tog zločina, ja dalje od toga zaista neću da idem. Nikolić u Briselu bi trebalo da se sastane sa Hermanom Van Rompeom, predsednikom Evropskog saveta, i Catherine Ashton, visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost. Ishod tih susreta, poruka iz Brisela, ključan je za promenu Nikolićevog imidža u Evropskoj uniji.